Ok. Toma. E viš, e viš, ma tačno, e, ma tačno. Budaletina, eto, to me tera da se nerviram, jebem ti mamu. Gle? Izjabao sam se. A, begaš pičko je. Nijedna nije pukla. Jeli pičko? Jeli pizdo? Begar, pa što li čekaš još malo? Ne mogu, ne. Ti ja pokažem pravac, milu ti mamu, jebem. Ne, žurio sam. Ma žuri koliko hoćeš. Ne mogu, žuri, jebote. Ma gledaj ga. Sve si izbego. Sve? Pa jedeš govna. Ja sam izbegivač mine. Jedeš govna, jebote, nemoguće da si svaku bombu izbego. Ma jedi govna, vidio sam te odmah, je. Ne. Ma jedi govna, prepoznao sam te. Ne. Stani. Jeboti bijac beogradski, djebo. E, viš. Bože, ne sačuvi se kon. Što si tu stao, mamu, ti jebem? Nisam ja teo. Zato što preleti je. Pa ne bi trebao da preleti je. Čekaj. Ču, matur. Kakva ludnica, brate. Puj, jeb. Popušiš mi ja... Me jebeš. Šta je? Druga trka! Pobedu nosim ja! Me jebeš? Druga trka, majstore, majstorico! Let's go! Leti, leti, moj bagreme beli, leti, mamu, ti jebem! Šta si je? Nije bagrem, galeb. Jesi ti rekao bagrem? Trebao sam da kažem galeb! Bro. Čekaj! Jesi ti rekao leti, leti, bagre me be... Trebao sam, zajbao sam se, trebao sam kažem galebo. Mrš. Ne zagovaraš! Ne zagovaraj. Leti, leti, moj bagre me be... Galebe, bre, galebe! Galebe, galebe, izvini, bagre me... To sam se zajebao, Stefan. Jo, gledaj, daj mi checkpoint, jebo me moj život. E, ali... Bravo, majstore, Sašo, legendo! Profesionalcu! Uf, usranko. Jo, profesionalcu, Sašo, u Rikver će dođem! Jebote, život me jebeš da si prošao. Jeste vidjeli, a? Druga trka za redom, mnogo se popravio. Ovo sranje, vidio ovo sranje, sad ne valja nešto, nim u redu. Vidjelo mu se kako sam ga izcepao. Evo nas ljudi moji, sljedeća i posljednja trka večeras. Biće veoma zanimljiva trka. Tata, čekaj! Jo, kako sam se uplašio! Čekaj bre! Kako sam se uplašio! Zamam će se tako da ono, evo, ja sam uzao ovaj najbrži auto u celoj igrici. Aha, a šta ja vozim, jaja? Jedi go. Ijak, šta se okreće ova kola ko ringi špil jebem ti? Čekaj bre, nemoj, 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 što si bre pičko od čoveka? Pa ja sam pička! Ja sam pička! Pa nećeš da pobediš ovu trku. Evo gde sam, ej, mrš bre tamo pičku, ma. Evo ti kur... Jebeno sereš tada. Da bog da sreću više mi imao čeka. Da ne znam... Motori! Motori! Brum! Jebem krvavo. Šta je bilo? A taj bro... Gledaj! Prekini da se okrećeš! K'o se okreće, bre? Gledaj ga, mamu mu pičku jebe. Gledaj govno od auta crko da bog da. Što sam opasan!
Vozim ljudi, tri trke za redom će pobedim!